traženo je da se napravi komisija. Stalna konferencija gradova i opština je poslala svog kandidata. Rečena je pravila formiranje komisije, 4 člana, odavde dali su rokove i tako dalje, to smo sve uradili. Komisija je sve to odradila i svaki odbornik je dobio način na koje je bodovano to, kako su programi procenjeni i tako dalje, i na kraju je sumirala i stavila neke predloge koji su bili pred nama na usvajanje. Mi smo mogli da ih usvojimo, mogli da ih ne usvojimo. Međutim, poštovali smo predlog komisije, što se pokazali, što je, da nismo poštovali, onda bi bilo možda drugačija kritika zašto ne poštujemo. Ja više ovde ne razumem šta se dešava, da li je ovo departizacija, šta je ovo, koji, a šta je onda to partizacija? Kad se negde na drugo mesto dekretom neko postavi, onda to je u redu, a kad se redovno radi, to nije u redu. Ja više to ne razumem uopšte šta se dešava.